Origen blagovesti. Evanđelje po Luki, 1. glava, od 24. do 32. stiha. A posle onih dana zatrudni Jelisaveta žena njegova i krila se 5 meseci govoreći: tako mi je učinio Gospod u dane ove u koje pogleda na mene da me izbavi od sramote među ljudima. A u 6. mesec poslan bi od Boga anđeo Gavrilo u grad Galilejski po imenu Nazaret, devojci zaručenoj za muža po imenu Josif iz doma Davidovog, i devojci beše ime Marija. I ušavši k njoj, anđeo reče: raduj se blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. A ona videvši ga, uplaši se od reči njegove i mišljaše: kakav bi ovo bio pozdrav? I reče joj anđeo: ne boj se, Marija, jer si našla blagodat u Boga. I evo začećeš i rodićeš sina i nadenućeš mu ime Isus. On će biti veliki i nazvaće se sin Višnjega i daće mu Gospod Bog presto Davida oca njegovog. Origen o ovome kaže: kada je Jelisaveta začela, ona se krila 5 meseci. Govorila je: tako mi je učinio Gospod kada je pokazao svoju brigu za mene i uklonio razlog ljudima da me prekorevaju. Pitam, zašto je izbegavala da bude primećena u javnosti kada je shvatila da je trudna? Ukoliko ne grešim, razlog je ovaj. Čak i oni koji su sjedinjeni u braku ne smatraju da je svako doba slobodno za polno opštenje. Oni se povremeno uzdržavaju od bračnih obaveza. Ako su muž i žena oboje stari, sramota je za njih da se predaju požudi i da se okrenu parenju. Slabljenje tela, samo staro doba i Božija volja, sve to sprečava i zabranjuje ovakvo ponašanje. Ali Jelisaveta je još jednom imala odnos sa svojim mužem zbog anđelovih reči i Božijeg plana spasenja. Ona je bila postiđena zbog toga što je bila stara i slaba žena, a vratila se onome što rade mladi ljudi. Zbog toga se ona skrivala 5 meseci, ne do 9. meseca kada je rođenje deteta bilo na pragu, nego dok Marija nije takođe zatrudnela. Kada je Marija zatrudnela i došla Jelisaveti, i kad je Jelisaveta čula njen pozdrav, u njenoj utrobi je dete zaigralo od radosti. Jelisaveta je prorokovala. Ona je bila ispunjena Svetim Duhom. Ona je izgovorila reči koje su zabeležene u evanđelskom izveštaju i ove reči su se razglasile kroz sve brdovite predele. Glas se proneo da Jelisaveta u svojoj utrobi nosi proroka i da je ono što nosi više od običnog čoveka. Posle ovoga ona nije krila svoje stanje. U punoj slobodi se pojavljivala u javnosti i radovala zbog toga što je nosila preteču Spasiteljevog u svojoj utrobi. Sveto pismo zatim govori da je 6 meseci nakon što je Jelisaveta začela, anđeo Gavrilo bio poslan od Boga u grad u Galileji po imenu Nazaret, devojci zaručenoj za čoveka po imenu Josif iz doma Davidovog, i devojci je bilo ime Marija. Opet u svojoj glavi obrćem ovo i pitam zašto, ako je Bog odlučio da Spasitelj bude rođen od devojke, nije izabrao devojku koja nije bila zaručena, nego baš onu koja je bila zaručena. Ukoliko ne grešim, ovo je razlog. Spasitelj je trebalo da bude rođen od devojke koja je bila ne samo zaručena, nego je, kao što Matej piše, već bila data svome mužu, iako on ipak nije stupio u odnos sa njom. Sa druge strane, da je djeva postala bremenita sa detetom, samo stanje devojaštva bilo bi razlog za sramotu. Našao sam izvrsnu izjavu u pismu mučenika, mislim na Ignjatija,
koji je bio drugi episkop Antiohije nakon Petra. Tokom gonjenja on se borio protiv divljih zveri u Rimu. On je naveo: Marijina devstvenost je prošla nezapaženo od strane vladara ovog doba. Ona je prošla nezapaženo zbog Josifa i zbog njihovog venčanja i zbog toga što se mislilo da Marija ima supruga. Da nije bila zaručena ili da nije imala, kao što su ljudi mislili, muža, njeno devičanstvo nikad ne bi moglo biti skriveno od vladara ovog doba. Smesta bi tiha pomisao pala na đavolu. Kako može ova žena, koja nikad nije spavala sa čovekom, biti trudna? Ovo začeće mora da je božansko. Ono mora biti nešto što je uzvišenije od ljudske prirode. Ali Spasitelj je tako uredio svoj plan da đavo nije znao da je on uzeo na sebe telo. Kada je on začet, đavo to nije primetio. Kasnije on zapoveda svojim učenicima da ga ne razglasuju. Kada je Spasitelj bio iskušavan od samog đavola, nikad nije priznao da je on sin Božiji. On je samo rekao: nije ispravno za mene da ti se poklonim ili da pretvorim ovo kamenje u komade hleba ili da se bacim sa visokog mesta. On je rekao ovo, ali nikad nije rekao da je on sin Božiji. Vidi u drugim knjigama Svetog pisma takođe. Pronaći ćeš da je Hristova želja bila da đavolu ostane nepoznato o dolasku Sina Božijeg. Jer apostol drži da protivne sile nisu znale za Hristovo stradanje. On piše: mi govorimo mudrost među savršenima, ali ne mudrost ovog veka, niti vladara ovog veka. Oni su osuđeni na propast. Mi govorimo Božiju mudrost, skrivenu u tajni. Niko od vladara ovog veka je ne zna. Da su je znali, nikad ne bi raspeli Gospoda slave. Tako je Spasiteljeva tajna ostala skrivena od vladara ovog veka. Ovom objašnjenju se može prigovoriti i ja ću ovo rešiti pre nego što neko drugi postavi to pitanje. Problem je zašto nešto što je skriveno od vladara ovog veka nije skriveno od demona koji je rekao u Evanđelju: jesi li ovdje došao da nas mučiš pre propisanog vremena? Znamo ko si, sin Božiji. Imajte ovo na umu. Demon koji je manje zao, znao je Spasitelja. Ali đavolova zloba je veća. On je prevrtljiv i izopačen. Činjenica da je njegova zloba veća sprečava ga da pozna Sina Božijeg. Mi sami možemo lakše napredovati ka vrlini ukoliko smo manje grešni. Ali ako smo više grešni, onda se moramo oznojiti i naporno raditi da bismo se oslobodili od našeg većeg zla. Ovo je moje objašnjenje zbog čega je Djeva Marija bila zaručena. Anđeo je pozdravio Djevu Mariju novim obraćanjem, koje nisam mogao naći na bilo kom drugom mestu u Svetom pismu. Treba da sažeto objasnim ovaj izraz. Anđeo govori: raduj se blagodatna. Grčka reč je kekaritomeni. Ne sjećam se da sam pročitao ovu reč bilo gde drugde u Svetom pismu. Sličan izraz kao ovaj, živela ti koja si puna blagodati, nije upućen muškoj osobi. Ovaj pozdrav je bio sačuvan samo za Djevu Mariju. Ona je znala zakon Mojsijev. Ona je bila sveta i naučila je proročke spise tako što je svakodnevno razmišljala o njima. Da je Djeva Marija znala da je neko drugi bio pozdravljen rečima kao što su ove, nikad se ne bi uplašila ovog novog i čudesnog pozdrava. Zbog toga joj anđeo govori: ne plaši se Marija, našla si blagodat u očima Božijim. Gle, začećeš u utrobi. Ti ćeš roditi sina i nazvaćeš ga Isus. On će biti veliki i nazvaće se Sin najuzvišenijega. Sveto pismo takođe govori o Jovanu.
on će biti veliki. I anđeo Gavrilo potvrđuje ovo. Ali, kada je Isus, koji je zaista veliki i zaista uzvišen, došao, tada Jovan, koji je ranije bio veliki, postaje manji. Isus je rekao, on je bio svetiljka koja je gorela i svetlela i vi ste nakratko želeli da se radujete njegovoj svetlosti. Veličina našeg Spasitelja nije bila očigledna kad je on rođen. Ona je zasijala tek kasnije, kada je izgledalo da su je njegovi neprijatelji ugasili. Pogledaj Gospodnju veličinu. Glas njegovog učenja je otišao u svaku zemlju i njegove reči do krajeva zemlje. Naš Gospod Isus je bio objavljen čitavom svetu zbog toga što je on moć Božija. I sada je on sa nama. Po rečima apostola, sabrali ste se zajedno u mom duhu takođe sa silom Gospoda Isusa. Sila Gospoda i Spasitelja je sa onima koji su u Britaniji, odvojeni od našeg sveta, i sa onima koji su u Mauritaniji, i sa svakime pod suncem koji je poverovao u njegovo ime. Pogledaj Spasiteljevu veličinu. Ona se prostire po čitavom svetu. I dalje nisam objasnio njegovu pravu veličinu. Otišao je na nebesa. Vidi kako ispunjava nebeske predele, jer je rečeno, pokazao se anđelima. Siđi u svojim mislima u donji svet. Primeti da je on sišao tamo takođe. On je sišao, isti onaj koji je i uzišao, da bi sve ispunio. Da se u ime Isusovo pokloni svako koleno, ono nebeskih bića i zemaljskih bića i bića u donjem svetu. Razmotri Gospodnju moć kako je ispunila svet, to jest nebesa, zemlju i donje predele. On je prošao kroz sama nebesa i uzdigao se do predela iznad. Pročitali smo da je Sin Božiji prošao nebesa. Ako razumeš ovo, shvatit ćeš takođe da Sveto pismo ne govori nepromišljeno, on će biti veliki, nego je reč ispunjena u stvarnosti. Isus naš Gospod je veliki i kada je prisutan i kada je odsutan. On je podario ovom našem skupu udeo u svojoj postojanosti. Molimo se Gospodu Isusu da svako od nas može zaslužiti da je primi. Njemu je slava i moć u vekove vekova. Amin. Kraj Origenove 6. besede na Evanđelje po Luki.